Teško je to poručiti ili izreći u par rečenica, jer je moj mandat se desio u jednom komplikovanom periodu za i unutrašnju i spoljnu politiku Republike Srbije, a takođe se desio i u doba značajnih promena, ne samo u regionu, nego i globalnih promena u svetu, globalnih promena koji se zahvatili Evropsku uniju, naravno i Sloveniju. Tako da on ima, kako bih rekao, više slojeva mojih utisaka. Neki put je bio stvarno lagodan i prijatan, ali neki put je bio i vrlo strestan i naporan. I ja to moram da istaknem, ali i da istaknem da uvek na kraju mandata, ili kako se to već u životu dešava, loše uspomene nestaju i polako venu, a one koje su dobre preovlađuju i imajući u vidu posebno činjenicu da su se u poslednje vreme desile značajni uspesi spoljne politike Republike Srbije, mislim na sticanje statusa kandidata u Evropskoj uniji, a takođe sam zadovoljan i sa onim što je postignuto u našim međusobnim odnosima između Srbije i Slovenije tokom tog vremena. Ističem samo par podataka da su velika većina otvorenih pitanja između dve zemlje rešena na obostrano zadovoljstvo. Takođe ističem dobru privrednu saradnju, ističem dobar politički dijalog i dobro razumevanje koje je uspostavljeno uz jednu standardizaciju komunikacije počevši od najvišeg političkog nivoa, institucija i uopšte sveukupnih bilateralnih odnosa, da ne pominjem pored ove političke, ekonomske i deo saradnje koje je vezan za nauku, kulturu, prosvetu, tehnološku saradnju itd. U krajnjem slučaju mislim da delimo obostrane utiske, da smo nekako zajedno prošli kroz određene faze kada smo odnose unapredili i mogu da kažem da mojim naslednicima i partnerima u Sloveniji želim svako dobro, slovenačkom narodu takođe i sa zadovoljstvom se vraćam kući, odnosno u smislu ne zbog toga što napuštam Sloveniju, nego zbog onoga što je u prethodnom vremenu načinjeno i urađeno.